Pre mnogo vekova, univerziteti evropski zaista bavili su se glavnim i osnovnim znanjima života. No, kako se videlo da se ta znanja ne mogu zadobiti ljudskim naporom bez Božjeg dragovoljnog otkrivenja, to su ti univerziteti postepeno padali i pretvarali se u bakalnice i u sitničarske radnje, gde se može kupiti sve što zemlja proizvodi, no ništa što s neba dolazi. Evropska škola odvojila se od vere u Boga. U tome je njeno obraćanje u trovačnicu i u tome je smrt evropskog čovečanstva. Nikad u neznabožnim kulturama nije se nauka odvajala od vere, iako je vera bila pogrešna i glupa. Samo se to u Evropi dogodilo, u onoj Evropi koja je primila od Boga najsavršeniju veru. Ali zbog sukoba sa crkvenim starešinama, Evropa se ozlojedila i odbacila je najsavršeniju veru, a zadržala najsavršeniju nauku. Aj, braćo moja, odbacila je Božje znanje, a prihvatila ljudsko neznanje. Kakva glupost i koliki mrak! Intelektualna Evropa priznaje samo ono što očima vidi i rukama dodirne. Takav grubi i plitki materijalizam nezapamćeni u prošlosti čovečanstva.